Šta kažeš? Kakvu gajbu imam? Ekstra. Što be? Pogledaj me ko da si 3 dana močaja povija tepe se me, gledaj kakvi To smo. svršavanje imunitetke. Nego, znaš, ja sam mislija sam ja... Ne si loša. Ej, čekaj Muri, prvo da sklopimo biznis, pa poslije će se seksamo. Pa dobro, ako ti koji hoćeš. Znaš, ja si ne plaćujem. Daj prvo 10 eura. Koliko reče be? Pa dobro be, 10 je početna cena, ali će se cenjkam, znaš. A što vikaš ti da cena bude 500 evra? Što be? Ti mi daš 500 evra samo da bi te jebaja? Ne glupane, ti na mene će mi daš 500 evra. Sak razumem. Hoćeš da ti ja na tebe platim što će te jebem. 100, 200, 300 po sat, a? Kur, daj 10 evra vamo. Slušaj me te čobire, ili će ti skršim pičku, ili će mi daš ti ja 500 evra. More baš pri pičku materinu, daj 10 evra vamo. Daj mi moje 500 evra. Leo, će ti go jebem sa majku za ovu pičku. Ne pobuda Mariju. Pazi na jaja. Pračka. Daj 10 evra. Watch off! Eh?